Ono što sam ja čuo od određenih lica koje su nadležne u tim kompanijama, da ima određenog odliva, da on nije preveliki. To je neka informacija od pre 20-ak dana, ali da definitivno postoji. Međutim, opet kažem, to je tržište rada. Nama je u interesu da sve kompanije opstanu, koje su do sada radile, da eventualno uđu u to takmičenje što se tiče uslova rada, plate i zarade. Ipak su i ljudi na tržištu rada, ali su i kompanije na tržištu rada, tako da je na slobodnoj volji svakoga da zaposli koga misli da treba, ali je na slobodnoj volji svakoga da se zaposli kod koga misli da treba. Da li je to plata, da li su uslovi rada, da li je mogućnost napredovanja, to je na svakom individualno da odluči, ali ja mislim da ima mesta za razvoj te vrste delatnosti u Pirotu i zaista se nadam da će sve kompanije opstati i da će se samo, kako da kažem, takmičiti u toj nekoj tržišnoj utakmici, što je zdravo za naš grad.